Sljedeći, get a root route. Bravo. Zdravo svima, mi smo tim, zapravo. Da, da, da. Lagano. Ovo je naša igra get out ili get root ili get out, kombinacija oba. Sve o svemu, vi ste ovaj odlišarga repica i bežite, tj. Vodite svoju priču u bašti kako biste, jel te, kao što sam naziv govori, izašli iz nje. Tako da, prvo ćemo početi sa samim dizajnom. Ne znam da je pušten ovaj snimak, ne bih rekao. Mislim da nije, da. Svako prećemo pre svega do dizajna koji su naše dame radile, o kojom će one ispričati malo više nego ja. Karakter je modelovan posebno i animiran je uglavnom miksom. Inspiracija je da budu pomenožite jer izgleda jako kartuni. Da, u igrati me inače muzika i je. Pozivamo da samo gameplaya. Dakle, što kaže sam gameplay? Imate ovako ove postere, koje pa sad pali nema veze. I pojento je da posteri sad ču neke uvredljive stvari za što grepite, da ono što grepite uvredi, hoće da ih uniju. I sad ima razni one protagonisti, kako da se da malo uniju na sreće. Kad dođe do tebe, mislim, ubije te tako uniju grepom. Generalna ideja je samo ovaj, samo polje oko tebe da bude ono destraktivno, da ti možeš da uništiš. Glavna mehanika samog onog šaga da pišta ga radi, odvaja od ostalih, jesu što mogu sam biti. Jedini način da ti uništi zapravo opet nekaj, jesu da se zavrtaš, da se imate animaciju malo nekva, da se kaže. To je bilo otprilike to, da, ima naravno, zaboravio sam na tri životne imate jednu od reda, da je nešto peta, i ovdje gore levo je kalno, buda koju moraš da skupiš da se ne bi osušio. Ono, na 0%, to su ništa. Ništa se poravim da kažem. Kao što vidite, suštine sam gameplay, tako da name u cilju samo da naš igrač uživa i ako igrica nije zanimljiva, ono, pa je da je igrica. Ja sam Uroš, moje kolege i moji saigrači, nazvam ih tako u ovoj celoj igrici, Luka, Marija, Marko i Irina. Hvala im puno.